Vi koji ste pratili ovu seriju razmatranja Isusovih priča ili parabola, možete da se setite da smo večeras kod šeste Isusove priče. Znači, bilo je njih četiri u mesecu februaru i ovo je druga u mesecu martu, dakle šest. I ispred nas su još dve parabole, znači iduće subote uveče i posljednje subote u martu, znači ukupno ćemo u ovoj seriji u dva meseca svake subote naveče moći da se upoznamo sa osam Isusovih parabola. To je samo jedan deo. Isusovih parabola ima mnogo više. Oni koji pažljivo broje kažu da ih verovatno ima preko 30, zato što su neke Isusove parabole vrlo kratke i kao blic spomenute u jednoj rečenici, i to je isto parabola, ali nije duga. Neke parabole su vrlo duge. Evo dakle, od ovog trenutka večeras i u sledeće dve večeri, u sledeće dve prilike, mi ćemo se baviti sa tri parabole koje se nalaze sve jedna za drugom nanizane u jednom poglavlju u Bibliji. To je Evanđelje po Mateju, 25. poglavlje. Razlika između ove tri parabole i svih prethodnih je u sledećem. S obzirom da je Isus ovde u 25. poglavlju Evanđelja po Mateju počeo da govori o kraju, o fizičkom dolasku Carstva nebeskog. Vi sećate da Isus koristio parabole da opiše Carstvo nebesko. Ali mi imamo Carstvo nebesko koje je duhovno prisutno pre nego što Isus dođe i govorimo o fizičkom Carstvu nebeskom kad Isus bude došao. Skoro sve parabole koje smo spomenuli do ovog trenutka se bave tim kvalitetima duhovnog carstva koje već danas postoji. Znači, ljudi koji žive takvim duhovnim životnim stilom da su principi nebeskog carstva ili kraljevstva već tu. Znači, to je čovek koji još uvek živi na ovoj zemlji u uslovima greha, bolesti, stradanja, patnje i smrti, ali principi su mu nebeski. On živi već kao da je na nebu. I zato Isus kazao, Carstvo nebesko je gde? Unutra, u vama. Znači, vi danas možete sresti ljude i žene koji žive u Carstvu nebeskom. Principe neba primenjuju već u ovim današnjim uslovima. Ali, Biblija govori, Isus je govorio o stvarnom fizičkom dolasku Carstva nebeskog, kada će principi nebeskog carstva biti apsolutno prisutni, a greh i sve posljedice potpuno eliminisani i odsutni. Tri parabole koje se nalaze u Evanđelju po Mateju i naša večerašnja je uključena u te tri, se bavi budućim carstvom nebeskim. I zato vi koji imate Bibliju možete da otvorite i u Evanđelju po Mateju u 25. poglavlju počinje ta parabola. Tada će biti Carstvo nebesko, 25.1. Znači, Isus ne kaže Carstvo nebesko je, nego šta kaže? Će biti kao sledeće. Znači, on sada sa ovim pričama ili parabolama priprema svoje slušaoce i svoje sledbenike da budu gotovi za to Carstvo nebesko koje dolazi. Gotovost ili spremnost. I to je u stvari tematika ove priče i još sledeće dve. Ova priča koju ćemo večeras uzeti je veliki izazov. Mnoge teologe je jako mučila. Mnogi ljudi su imali problema sa doktrinom ove priče. I izazov je da se ona čita i da se proučava. To je Isusova priča ili parabola o 10 devojaka. I hajdete prvo da pročitamo tu priču kako stoji, znači od 1. do 13. stiha, malo poduža priča. Tada će biti Carstvo nebesko kao 10 devojaka, kaže Isus, koje uzeše žiške svoje i iziđoše na susret ženiku. Pet od njih bejahu mudre, a pet lude. I lude uzevši žiške svoje ne uzeše sa sobom ulja, a mudre uzeše ulje u sudovima sa žišćima svojima. A budući da ženik odocni, zadremaše sve i pospaše. A u ponoći stade vika, eto ženika, gde ide i izlazite mu na susret. Tada ustaše sve devojke one i ukrasiše žiške svoje,
A lude rekoše mudrima, dajte nam od ulja svojega, jer naši žišci hoće da se ugase. A mudre odgovoriše govoreći, da ne bi nedostalo i nama i vama, bolje je, idite k trgovcima i kupite sebi. A kad one otidoše da kupe, dođe ženik i gotove uđoše s njim na svadbu i zatvoriše se vrata. A posle dođoše i one druge devojke govoreći, gospodaru, gospodaru, otvori nam. A on odgovarajući reče im, zaista vam kažem, ne poznajem vas. Parabola se završava sa 13. stihom gde Isus u stvari nama kaže koji je glavni cilj ove priče. Stražite dakle, kaže Isus, jer ne znate dana ni časa u koji će sin čoveči doći. I sad, verovatno da neki od vas kažu, pa šta je tu tako teško i problematično? 13. stih nam odgovara zašto Isus ovo ispričao. Međutim, kroz istoriju, teolozi, stručnjaci za Bibliju, komentatori su imali puno problema koje možda i nisu trebali da imaju. Tako da se dogodi da neko kaže, pa vidi, ja sam se toliko mučio sa ovom pričom, a uopšte nije bilo potrebno, ova priča je mnogo jednostavnija nego što izgleda i ja sad razumem poruku i nemam više problema sa ovom pričom. Ja ću pokušati s vama večeras u sledećih 20 minuta da dođemo do nekakvog cilja da ovu priču uprostimo i da dođemo do jednog zaključka da u stvari mi razumemo. Ova Isusova priča je izvučena iz svakodnevne prakse i svakodnevnog života vremena u kojem je Isus živeo. Znači, ti originalni slušalci, kad su slušali ovu priču, ona je njima bila mnogo jasnija, jednostavnija, logičnija nego nama. Znači, originalni slušalci su mogli da imaju manje problema nego što mi imamo danas. Zato što je praksa u onom vremenu bila prisutna, Isus je samo izvuko to iz uobičajene prakse. Vekovima kasnije svadbene svečanosti na Bliskom istoku i u Palestini su otprilike bile ovakve. Tako da je do jedan vek unazad skoro sve bilo ovako kao što je u priči. Znači, u ono vreme je to bilo vrlo jasno i vrlo jednostavno. Svadbene svečanosti u Palestini na Bliskom istoku se uglavnom odvijale u jesen, kasnije u jesen i u zimu. Zašto? Zbog toga što je to vreme u kojem su skoro svi poslovi na poljima završeni, tako da su se svi ljudi mogli više posvetiti svadbenim svečanostima, svadbenom veselju, pripremi za svadbu. Znači, uobičajeno vreme je bila kasnija jesen i zima u kojima se ovo odigravalo. Svakako da krajevi u kojima Isus živeo, propovedao i gde je nastala ova parabola i svadbene svečanosti u tom kraju su sigurno i u kasnu jesen i u zimu u vrlo povoljnim uslovima, znači klimatski uslovi su vrlo dobri i povoljni da svadbene svečanosti mogu da se organizuju. Drugo, u kulturi onoga vremena gde Isus ovo pričao, spominjanje svadbene svečanosti je radost. Ako hoćete drugu reč, sinonim za svadbenu svečanost, svadbena svečanost jednako šta? Radost. Radost. I nije ni slučajno što Isus uzeo ovu sliku iz praktičnog svakodnevnog života, zato što je njegov drugi dolazak u stvari za njega iz njegovog ugla šta? Radost. Niko kao ljudi u Palestini se ne raduju u toku svadbene svečanosti. Radost i oduševljenje prisutno kod svih na svakom koraku, u svakoj fazi pripremanja i organizovanja i ostvarivanja svadbene svečanosti. Radost. Jevreji su znali za vreme svadbene svečanosti da se raduju. Niko ko nije bio radostan nije se osjećao prijatno na svadbenoj svečanosti. Jedan od razloga zašto ja verujem da je Isus bio
isto tako radostan čovjek i da je osmeh bio na njegovom licu stalno, je činjenica da čitam u Bibliji da Isus zaista prisustvovao svadbenim svečanostima, koje su trajale danima. Neki zapisi kažu da su svadbene svečanosti mogle da traju i do 7 dana. 1909. godine postoji zapis i izveštaj o jednoj svadbenoj svečanosti koja se odigravala u Jerusalimu. Kad uzmete taj zapis, taj tekst iz 1909. znači sami početak 20. veka, i kad čitate to, vi tačno vidite ono isto što Isus ispričao ovde u ovoj paraboli. Jerusalim, ulice, svadbena svečanost, u kući devojke se odigrava šta? Nevesta je potpuno spremna. I tu su njene prijateljice, tu su njene drugarice. Broj njih je mogao biti određen prema tome koliko je ona prijateljica imala. Te prijateljice, te njene drugarice su zajedno s njom čekale ženika koji je trebalo iz svoje kuće da dođe u ovu kuću. Taj ženik je isto tako dolazio sa svojim prijateljima, sa momcima. Tako da smo u stvari imali dve grupe, jedna koja čeka u kući, to su devojke sa nevestom, i jedna druga grupa koja dolazi, a to je ženik, mladoženja, sa svojim drugovima. Uglavnom je to čekanje i taj susret trebalo da se odigrava noću. S obzirom da se to odigravalo noću, čovjek koji je to mogao da posmatra iz vazduha i u stvari gledao šta? Gledao je svetiljke kako se oformljuju, kako se grupišu i kako se kreću. Te svetlosti i te svetiljke, ti žišci, te lampe i te sveće koje se ovde spominju su isto tako u mraku bile izraz radosti. Tako da svadbena svečanost bez svetlosti u stvari nije bila svadbena svečanost. Sastavni deo svadbe i ovog čitavog procesa je bila povezana sa tim svetiljkama. Što više svetlosti, što više lampi, što više sveća zapaljenih, svečanost veća i radost kakva? Radost veća. Tako da su ljudi, kad se čita taj opis iz 1909. godine, onda su ljudi u stvari gledali svetiljke kako putuju. Gledali su svetiljke kako se spajaju i kako ponovo odlaze. Još nešto da vam kažem. To kašnjenje, o kojem ćemo se malo kasnije baviti, je apsolutno normalna i logična stvar za onu kulturu. Ljudi nisu pazili na vreme. Vi znate da mi živimo u kulturi i u društvu gde se vreme veoma ceni i pazi se na vreme. I mi koji smo došli iz druge kulture, mi vrlo često imamo problem, jer znamo da treba da se uklopimo, a onda ipak malo kasnimo, je li tako? I ponekad čak i ovde 6:30, a mi smo malo zakasnili. To nekima od nas smeta, a neki jednostavno. Ali u Isusovo vreme, u Isusovoj kulturi, osjećaj za vreme je bio sasvim drugčiji. Znači, ako se kasnilo, kasnilo se, niko za to nije mario. Vi imate recimo neke detalje u Bibliji gde Isus kaže, ako neko ide na put, onda kad se žuri, kaže nek se ne pozdravlja ni sa kim. Isus nije savjetovao nepristojnost i da se neko s nekim ne pozdravi. Pozdravljanje u onoj kulturi je moglo da traje satima. Ljudi stanu i razgovaraju. Pozdravljaju se i odpozdravljuju se i uzima im pola dana vremena. Ako neko žuri, nek se ne pozdravlja. Jel tako? Tako da ovo kašnjenje je isto tako u skladu sa kulturom i sa vremenom gde Isus o ovome govori i ovo opisuje. Isto tako kupovina ulja je bila normalna stvar. Znači, za ove svetiljke, ako su ljudi dolazili iz okolnih sela i ispuštali su se u grad gde je trebala da bude svadbena svečanost, obavezno su sve zvanice svraćale u prodavnice kod trgovaca gde su kupovali to ulje, stavljali u te lampe i obezbeđivali da ta svetiljka funkcioniše. Jer ne zaboravite,
zvanica bez svetiljke nije uopšte bila zvanica. Svetiljka i svetlost je zvanicu kvalifikovala za svadbenu svečanost. I zato se ovde svetlost veoma izražava i o njoj se veoma jasno govori. Jedan od razloga zašto se kasnilo je, naročito za svadbenu svečanost, čitao sam taj detalj, jako mi se dopao, to je mladoženja je u svojoj kući i sad on treba da krene. Da krene po svoju buduću suprugu. Onda, kaže, vrlo često se događalo, jer praksa je bila i radilo se to, mladoženja sa svojim momcima je trebalo da donese poklon za svakoga iz rodbine mlade, neveste. I kaže, sad se vrlo često gubilo vremena oko toga, ima taj u rodbini, pa taj u rodbini, pa taj nosi za ovoga ovo, za ovoga ovo, za ono. I onda, kaže, mladoženja stalno je bio u nekakvoj jurnjavi, jer je trebalo doneti sve, poneti sve poklone, koji poklon za koga odgovara. To je u onoj kulturi bilo prisutno i zato su oni i zakašnjavali. I dobro je, to je jako fina stvar. U skladu sa sledeće dve parabole koje ćemo čitati, postoji osnovna poruka ove parabole. I ono što je važno, to je da kad čitaoci i oni koji istražuju ove parabole, ako dozvole sebi da se bave manje važnim detaljima u paraboli, vrlo često su u opasnosti da promaše šta? Glavnu stvar. Glavnu stvar. I ja mislim da je u istoriji oni koji studiraju Bibliju, pa i u mojoj istoriji, ovo bio problem. Iako je ova parabola za mene bila teška godinama, to je bilo zbog toga što sam se bavio manje važnim stvarima, a zapostavio sam šta? Najvažniju stvar. Znači, najvažnija stvar je, koju bi nam Isus kazao i bez ove parabole, ono što piše u 13. stihu. Stražite, jer ne znate dana ni časa u koji će sin čoveči doći. To je to. Prema tome, ako sve drugo zaboravimo iz ove parabole i krenemo večeras kroz ona dvostruka vrata, idemo kući, a zapamtimo ovo, ja treba da budem gotov. Ja treba da budem spreman. I to ne večeras i ne sutra, nego kada? Sada. Treba da budem spreman, treba da budem gotov. To je sve što Isus želeo da nam kaže. I ako se mi bavimo samo ovim, ja vam garantujem da je ova parabola mnogo lakša za tumačenje nego što je bila. Budi spreman, budi gotov. Zato Isus ovo ispričao i tu nema nikakvih dilema. Ja bih sada spomenuo nekoliko stvari šta ova priča ne kaže. A mi smo mnogo puta u prošlosti i mnogi danas pokušavaju da se bave da to u stvari ta priča kaže, ali ona ne kaže. I zamislite gubljenje vremena na onome što priča ne kaže, a mi mislimo da kaže. Stvorilo je to mnoge probleme u krugovima hrišćana, stvorilo je to mnoge probleme u krugovima onih koji su verovali da Isus dolazi brzo, jer taj moment da Isus dolazi brzo i ova parabola, kad se spoji zajedno, postoji veliki rizik, postoji veliki izazov i mnogi su, nažalost, ovde izgubili vreme i promašili ono što je glavno. Ako ovde među nama večeras sede oni koji veruju da Isus dolazi i da dolazi skoro, oni treba da otvore oba uha za nekoliko sledećih minuta. Jer ova parabola ne kaže neke stvari. I ja bih sada išao kroz to. Ženik je odocnio. Ova parabola ne kaže da je Isus odocnio. Naravno, ja znam da bismo sad mogli da vodimo ozbiljne diskusije na ovu temu, ali ova parabola ne kaže da je Isus zakasnio. Ako je ženik u priči zakasnio, to je parabola. Vi ne možete iz parabole sve da izvučete i da protumačite da ima svoje značenje. Ako se time bavite, onda je, vi tretirate parabolu kao alegoriju. Alegorija zaslužuje da svaki detalj bude protumačen, preveden i svaki detalj ima značenje. U priči nema.
Znači, na osnovu ove priče, ako neko pokušava da dokaže da Isus zakasnio, on čita u priči ono što u priči ne piše. Isus nije ovom pričom želeo da nam kaže da će on zakasniti. Zato što je pitanje kada Isus dolazi i da li je trebalo već da dođe i da li je on zakasnio i odložio svoj dolazak, zaslužuje mnogo veću pažnju nego ovu parabolu. Mi recimo imamo mnogo biblijskih stihova koji nam tvrde i garantuju da Bog ne zna ni za žurbu, ni za šta, ni za zakašnjavanje. Imate stihova koji kažu Gospod ne docni, Gospod ne kasni. Prema tome mi imamo problem ako na osnovu ove parabole tvrdimo da Isus zakasnio. Znači, ova priča ne kaže da Isus kasni. To je prva stvar koju ova priča ne kaže. Zatim, recimo, ljudi su, kad god su ljudi pokušavali da postave neki datum kad će Isus doći, i tu su jako grešili, znate šta se događalo? Kad Isus nije došao toga dana, onda su ljudi uzeli ovu priču o 10 devojka i kazali, o, pa ženik je odocnio. Znači, Isus nije došao 2010. godine, sad ćemo mi da proračunamo i mi ćemo da utvrdimo kad će onda dođe. Jer nije došao popodne, nije došao u 6 sati, nije došao u 8, nego je došao kada? U 12, u ponoć. I onda ljudi počnu da se bave brojkama, satima, i svaki sat ima neko dugačko, simboličko, proročko značenje, i onda dobiju novi datum. Jel' tako? I onda taj novi datum dođe i taj novi datum prođe i onda šta oni rade? Oni opet se vrate na ovu parabolu. Ponoć u ovoj priči isto tako ne znači ništa. Nema svoje značenje. Isus nije ovu parabolu ispričao zbog ponoći. On je rekao, ženik je došao u ponoć. Gotova stvar. Da li to je 11 ili 11.15 ili 12, a to se događalo. To je bilo normalno da on dođe vrlo kasno. Znači, to je jedna pouka koju treba. Druga pouka je sledeća. Pet je dobrih, pet nije dobrih. Ova priča ne kaže da je 50% ljudi spremno za Isusov drugi dolazak, a 50% nespremno. Znači, niko nema pravo da kaže, evo nas je ovde večeras 50, i ja mislim da nas ima i više od 50, i sada mi kažemo, ok, priča kaže pet mudrih, pet ludih, to znači 25 nas ovde koji sedimo su spremni, a 25 su šta? Nespremni. Ja sam uzeo to baš doslovno. Ali ova priča nam ne daje za pravo da tvrdimo procenat onih koji su u crkvi ili u hrišćanstvu spremni za Isusov dolazak i koji nisu. Pet i pet nije zapisano zbog toga da bismo mi na osnovu toga gradili određenu nauku, određenu tvrdnju. Znači, ova priča ni to ne kaže. Zatim, neki su išli u veoma mnogo detalja. Neke ove devojke koje nisu imale dovoljno ulja su došle kod ovih koje su imale i kaže šta? Posudite nam. Kaže, ne, ne dolazi obzir, nećemo vam posuditi. Onda može neko da izvuče neku pouku i da kaže, to što ja nisam gotov, ja ne mogu da rešim time što ću nešto uzeti od tebe koji si gotov. Mi možemo to da spominjemo, ali priča nam ne daje to kao nauku. Znači, ima detalja u priči koji jednostavno čine priču zanimljivo. Onda, zaključana vrata. Pazite sad ta zaključana vrata. Znači, kad su mudre dočekale ženika, šta se kaže u priči? Krenula je povorka, mnoštvo svetlosti, radosti, putuje ka kući ženika. I sad je tu i nevesta. I pet spremnih pratilja ili drugarica neveste. Tako. I dolaze u kuću budućeg muža, supruga, ženika i počinje veselje, počinje radost i vrata se zaključavaju. Zaključana vrata nemaju u paraboli doktrinalnu poruku. Ja nemam dovoljno vremena da idem u detalje, ali nemaju doktrinalnu poruku. Zašto Isus stavio ovde u priči zaključana vrata? Zato što u praksi skoro da ne možete da verujete da su vrata zaključana i sad neke devojke i neke zvanice su došle malo kasnije i ne, vrata zaključana, kaže, ne dolazi u obzir.
Razumete? Zašto je Isus stavio ova zaključana vrata? Da bi samo naglasio ozbiljnost i potrebe da budemo spremni. Zato što kad govorimo o spasenju i kad govorimo o Isusovom drugom dolasku, mi nemamo novu šansu. Mi nemamo još neki period u kojem možemo da se pripremimo. Kad Isus dođe, onda je gotovo. Mi ćemo vidjeti u sljedeće dve parabole to, vrlo jasno izraženo. Zato Isus u parabolu stavio zaključana vrata i neke gošće, neke zvanice nisu mogli više da uđu. Ne poznajem vas. Isus pravi dramu u priči. Zašto? Da bi naglasio ono što je za nas jako važno, a to je ako hoćeš da budeš spasen, onda danas i sada treba da budeš spreman. I mi to treba da čitamo. A ako se bavimo drugim stvarima, zaboravljamo glavnu stvar, priča je komplikovana i mi izgubimo razlog zbog čega Isus priču ispričao. S obzirom da naše vreme ide jako brzo, to što su sve one zaspale, isto tako nije rečeno zbog toga da bismo zaključili da cela crkva i svi koji čekaju Isusa spavaju. Ja ponekad to čujem. I mislim da na osnovu ove parabole to ne može da se zaključi. Kaže, cela crkva nespremna. Svi spavaju. Kako to? Pa kaže u Isusovoj priči o 10 devojaka da su sve zaspale. Kad je Isus kazao sve su zaspale, to je bilo toliko normalno za one koji su znali šta se na svadbenim svečanostima događa. Jer gledajte, kako je to u stvari bilo? U opisima kaže, devojke sede i razgovaraju. I šta mislite, o čemu pričaju devojke, pratilje, neveste? Pa svemu i svačemu, je li tako? I onda kaže, u jedan put dolazi vesnik i kaže, ženik dolazi, za 15 minuta je tu. One se jedan put trgnu i sad ženik treba dođe, prošlo je 15 minuta, 20 minuta, nema ženika. Vratimo se natrag tračanju. I oni pričaju dalje i vrlo je logično i vrlo je verovatno da su sve zaspale. Ali to što su sve zaspale nema doktrinalnu poruku. Mi nikada nemamo pravo na osnovu Isusove nauke, Isusovih parabola da donosimo ovakve zaključke. O, kaže, ti tamo koji čekaju Isusa, svi spavaju. Nema osnova za tako nešto. To ne piše u priči. Piše u priči doslovno, ali Isus nije želeo da nam to pričom to kaže. Peti pet, znate šta želi da nam kaže? I tu stojimo na onome što Biblija kaže. Biće spasenih kad Isus bude došao, i bit će šta? I bit će izgubljenih. To je istina. Svaka kalkulacija sa procentom spremnih i nespremnih ne dolazi u obzir. Totalna je izmišljotina i nema baze u ovoj Isusovoj priči i paraboli. Određivanje procenta, određivanje koliki su spremni i koliki su nespremni. Određivanje broja onih koji će se spasiti je opasan demonski posao. Sama činjenica da su neke devojke uzele ekstra ulja pokazuje da je verovatnoća da će ženik zakasniti vrlo velika. Je li tako? Znaju devojke da se to događa. Znaju da će momci i ženik zakasniti. I one su vrlo pametno planirale ovaj događaj i uzele su razliku. Dakle, priča je jednostavnija nego što smo mislili. Konačno, da pogledamo 11. i 12. stih. A poslije dođeš i one druge devojke govoreći, gospodaru, gospodaru, otvori nam. Drama je na vrhuncu. Zaboravite jevrejsku svadbu. Gledajte sada Isusa, onoga koji ovdje stavlja sebe. Jer ženik u ovoj priči je, znate ko? I tu nema dileme. To je vrlo lako da se zaključi. Idite u Otkrivenje i čitajte i vi ćete vidjeti da ženik se priprema da svoju crkvu, svoju nevestu uzme k sebi.
Ženik je naš Gospod Isus koji se vraća, koji dolazi po nevestu. I on kaže, odgovarajući reči im, zaista vam kažem, ne poznajem vas. Mi ćemo kasnije u drugim Isusovim pričama, parabolama ovde, videti ponavljanje ovih reči, potvrđeno. I onda Isus kaže, stražite, dakle, jer ne znate dana ni časa u koji će Sin čovečji doći. Isus je ženik, a ja i ti, mi smo čekaoci. A taj susret između Isusa i nas je radost, velika radost, jer Isus dolazi po svoju decu. Neka bi nam Bog pomogao da razumemo ono što je glavno u ovoj priči i da shvatimo da je priča laka. I ona ostaje laka i jednostavna i jasna sve dok mi ne počnemo da je komplikujemo. Ali Isus je rekao ovo zbog toga da bismo bili gotovi. I zato neka nam Gospod pomogne da stražimo, da budemo budni, i to kada? Sada. I da budemo spremni. Amen.